Chiara, adesso in camera. Io e Opera ci siamo state una sera schilina appena iniziamo un po' in mortezza. I ciao drugari, dobrodošli svi u moj novi video i kao što vidite, evo me ispred Rode i danas snimam back to school video. Imali ste priliku da na mojim storijima glasate za pribor koji vam se više sviđa i samim tim da odaberete šta ću ja to danas kupiti, ali ono što je najzanimljivije, ja ću imati samo 5 minuta da sve to pronađem i da sve to kupim. Ja iskreno da vam kažem, ne znam kako će to da uspem, pokušat ćemo, ali neću da dužim, idemo sada u Rodu tamo gdje je školski pribor da pronađemo i kupimo sve te stvari. Idemo! Sam u Rodu, tu je maska, ne znam kako me lepo čujete, i tu su kolica i sada idemo kod školskog programa. Pustim timer, moram da vam kažem da ja iskreno imam tremu jer bukvalno nemam pojma kako ću da pronađem sve ove stvari. Ali dobro, kreće timer i sve što ste odabrali bit će vam tu na ekranu. Također, evo gledajte, idemo, 3, 4, sad! Jel, već vidim tamo ranac. Jo, evo ga ranac, idemo sada na sveske ili na penice, nemam pojma šta je sledeće. Gdje ja u moru ovih svesaka da nađem onu koju ste baš vi odabrali. Pogledajte, našla sam ovu jednu zonu kompletnu, ali nemam vremena, idem dalje da tražim. Moji pretražih ja sve, jedino da su u ovom bloku, ovdje ona kuta flamingo nema, pretražila sam sve živo, bukvalno sam... Evo je. Evo je, evo je kuta, sve sam živo pretražila flamingo i očigledno prodati, imam da tražim dalje, cijela sam mokra, bukvalno, znači nemam... Drugari, ja definitivno nemam više vremena da tražim, ovdje je prevelik izbor, tako da idem da kupim ono što sam već vidjela da ima, da bar ne bi ostala bez ičega. Ne mogu da verujem da nema ni plave pernice, znači vi očigledno imate isti ukus kao ja, pokuvali ste sve, ništa ne mogu da nađem, idem bar na one markere, flomastere, ne znam ni šta je. Ljudi, ima bojice i flomastere, evo su bojice. Evo su bojice, i evo su dole flomasteri, bar imam bojice i flomastere. Jao i da, šestari, šestari, evo su šestari ovdje. Ljubit će se šestar, ljubit će se šestar, da je, jao i nema, ljubit će se šestar. Da li ima samo dvin, da li ima roze za rezač? Evo su za rezači. Ima, ima roze, evo ga roze za rezač, ovdje su šestari. Ali... Nema ljubičasti, vi ste definitivno sve pokupovali, bar da uzmemo ovaj za rezač. Ljudi moji, ljudi moji, u posljednjoj sekundi sam našla ovu flamingo svesku. Ja ne znam, ovdje je preveliki izbor i vi ste pokupovali sve, ali ja neću da ovaj back to school video se završi tako sa jednim rancem i sa dve sveske. Tako da ću vam pravila da kupim sve što se meni sviđa jer sam našla bukvalno toliko proizvoda koji su stvarno prelepi. I naravno kada stignem kući sve ću to lepo da vam pokažem.
I ukoliko me niste lepo razumeli, da vam kažem, ovaj 5 minuta challenge back to school videa je gotov. Prošao je onako kako je prošao, već vidite šta sam se uspela da nađem od onoga što ste izglasali na anketi. Naravno, pokazat ću vam sve to lepo kući, ali ja ne mogu da sa ovako malo stvari odem kući, ja sa ovako prelepim i predivnim izborom. To što već znate, sve što je u modi možete pronaći u Rodi. Idem sada da izaberem i kupujem sve što mi je potrebno za novu školsku godinu. Idemo! Ja sam već uzela dosta sezaka, pogledajte. I ovde se biram, bukvalno vidite koliko su slatki i ne znate koliki izbor ovde ima. Ne znam koji ću da uzmem od ovih pet, možda uzmem i svih pet jer sam stvarno jako neodlučna. Ali nastavljam sa svojim odabirom. I idemo da vidimo šta ima ovde od Fernisa, pogledajte. Ove su jako lepe, ima... Ima stvarno lep izbor, ali idemo da imamo što imaju s druge strane. I evo smo. Da, vidite Bloom, jao kako lepa pernica, uzela bih ovo sada da sam otprilike drugi ili treći razred, ali sam sedmi, tako da idemo ovde. Ovde imaju toliko lepe pernice, videla sam malo pre i ne znam koja mi je lepša, da li je ova siva ili roze. Tako da, ja ne znam, joj, ne znam koja lepša, možda ipak ova siva, tako da ću nju uzeti, uzet ću ovu sivu. A ovde istina jako lepih pernica, takođe i ova je mnogo lepa. I ove takođe, volim iskreno kad nešto svetlije, izgleda kao neka mermaid pernica, kao neka sirena, tako da mi se i to sviđa, ali neću vam reći koju ću pernicu da uzmem, vidjet ćete kod kuće. I ljudi, pogledajte šta sve ima ovde. Pogledajte ove male bojice koliko su slatke, ja ću da ih uzmem Zinu, baš mi se sviđaju. Onda, pogledajte kakvi gliteri ovdje imaju. Znači, ovdje je stvarno predobro i ja ću da uzmem ove jer su baš dobri, baš mi se sviđa iskreno. Onda, ovdje ima mali blokčić, ja sam malo pre zaboravila da uzmem. Uzet ću ove roze, baš su lepi. Treba mi dalje markeri, šaster, gumica i minerica, idemo da vidimo ovdje šta ima. Imaju ovi markeri, jako su lepi, baš mi se sviđaju, uzet ću ih. Idemo dalje, idemo sad da vidimo gde su lanjiri i šastari. Bojice, to već imam, to sam već kupila, već ste mi odabrali. Onda uzet ću ove vodene boje, treba im biti za likovno. Uzet ću lepak, da, uzet ću ovaj ljubičast, vidite kako je lep. Samo da ga izvadim, jaoj! Evo ga. Onda idemo dalje. Vidite te male blokice, kakvi su slatki. Uzet ću ovaj, baš je lep. Onda idemo da vidimo gde su lanjiri. Evo su. I uzet ću ovaj jedno pakovanje, jako je lepo. Idemo dalje. Kako su lepe ove sjajne olovke, baš mi se sviđaju i uzet ću ih, mnogo su lepe. I tamo vidite, ovdje imaju ove crne olovke, inače ja ih baš volim i mnogo su dobre, tako da ću i njih da uzmem. Onda neka gumica, vidimo. Ove dve su lepe, uzet ću. Ljudi, vidite koje čanskice sam prašla, bukvalno su prelepe, mnogo mi se sviđaju i vidite kako su slatki ovi smeljići, ja moram da ih uzmem jer ja bukvalno po svesčicama lepim oko stikere i stalo moram da ih crtavam ili da ispišem sveskom. Tako da, mislim da bi to bilo to što se tiče ove kupovine za danas. Idemo sada na kasu i onda ću kući da vam pokažem sve lepo šta sam sve kupila. Idemo! Kupili smo sve. I druga
drugari, stigla sam kući, kupovina jeste bila malo naporna, ali je stvarno bilo prelepo, iskreno da vam kažem, kupila sam sve što mi je trebalo. Ovdje imate priliku da vidite još jednom sve lepo, ukoliko niste lepo vidjeli. A sada da vam kažem koju sam pernicu izabrala, to je ova siva pernica, evo ovako. Iskreno, bila mi baš slatka, ja sam neodlučila, ali sam se ipak odlučila za nju i slaže mi se uz ranac, stvarno lepo ide. I sada krećemo da vam pokažem još jednom. Ukoliko niste lepo vidjeli sveske, pogledajte. Ove male iskreno baš su slatke i ne znam za vas, ali ja delim predmete po bojama, tako da recimo zelena sveska ide za bios, a ova bela ide za fiziku, jer ne znam, tako volim da delim sveske po bojama. Također, pogledajte ove velike sveske i ovu, meni je ona iskreno najlepša, ljubičasta i vidite kako se presijava na svetu, ne znam koliko vidite sad na kameri tu. Imamo onda ovu i ovu, vidite, ova je za tehničko, pogledajte. Također, da vam pokažem koliko mi se zapravo sviđa ova fascikla, ima krofnica, ova i mnogo, mnogo je slatka, bukvalno baš mi se sviđa, onako baš. I ova sveska, ne znam koliko ste vidjeli, mnogo je lepa kada ovako prođete, ne razumete koliko je to glatko, ali onako baš je super. I da ne zaboravim da vam pokažem ovaj blok, pogledajte koliko je lep, iskreno, ovo mi se baš sviđa i možda budem nasrtala ovu devojku, pošto znate koliko volim da crtam. Također sam htjela da vam pokažem ove olovčice koje ovako se presijavaju i baš su mi lepe. Ma da vam kažem, iskreno, sve mi je lepo, sve već vidite i toliko volim kada odem u neku radnju i tu mogu bukvalno sve da pokupim i sve ima što mi treba. Tako da ovo je bio pun pogledak, sve ste već vidjeli i to bi bilo to što se tiče ovog videa, ali pre nego što odjavim video, želim da vam kažem da je giveaway još uvek aktuelan na mom Instagram profilu Brkić Nađa, ukoliko me niste zapratili, obavezno me zapratite. Poklanjam poklon roda Back to School paket, tako da sva pravila već imate tamo, idite i glasite, odnosno učestvujte, ukoliko niste. A ukoliko vam se sviđa ovo video, obavezno ga lajkujte, komentarišite i prijavite se na moj YouTube kanal Brkić Nađa i obavezno me zapratite na mom Instagram profilu i na TikToku, također se zovem Brkić Nađa, i majice moje BFF možete poručiti samo na sajtu www.brkićnađa.com. A mi se uskoro vidimo opet, volim vas sve, ćao!